Juče ste bili na sednici Skupštine Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije. Bilo je najavljeno da će biti žestoka atmosfera s obzirom da je konkurent gospodinu Tončevu bio Goran Milanović, koji je međutim iz nepoznatih razloga ili vama znanih razloga odustao, tako da je Novica Tončev, Novica ili Ivica? Novica. Tako da je Novica Tončev ubedljivo pobedio. Ono što treba reći to je da je Pirotski fudbalski okrug bio za Novicu Tončeva. Dakle, pobedio je, da tako kažem, naš kandidat. Tačno, juče je bila izborna skupština RIS-a i, kao što ste rekli malo pre, gotovo jednoglasno, pa su bile dva kandidata, bio je Binić iz Kruševca i Novica Tončev iz Surdulice. Novica Tončev je dobio ubedljivo, znači 7 glasa samo bili za Binića, sa ostalo su glasali za Tončeva. Tu smo izabrali juče i izvršili odbor, među članom što sam i ja. I imamo člana disciplinske komisije, Vladica Tošić, on je član. Ono što je dobro za fudbal, još kada ste došli na mesto predsednika okružnog saveza, vi ste rekli da ćete pokušati da menjate odnose, da dođe do suštinskih promjena i u radu ovde, ali i u našim odnosima u regionu. Mi sada imamo značajne ljude i u svak slučaju to će biti važno sveukupno za razvoj fudbala, a ja ću biti malo sebičan kao Piroćanac i za Radnički, naravno. Tako je. Mi smo ovde bili inicijalna kapisla ovde u istoku Srbije i na istoku i na jugu naše Srbije desili se promene, značajne promene i moralo se desi jedno, kad tad nešto novo mora da dođe u sportu. Dosta više ovo bilo. Ovo je stvarno dosta. To je i pokazatelj našeg fudbala, reprezentacija Srbije gde je? Da. To sve kreće od baze. Mi smo krenuli odavde s jednim pozitivnom atmosferom i nadamo se da će tako da nastavimo i gore. Ja sam uvek govorio da Pirot, ako ne udariš u sto, da kažeš Pirot traži to, da ćemo nikad dobiti. Ako ćutimo i budemo podanici nekome, samo glasamo za njih, onda mi ništa ne dobijemo. Onda ništa nismo promenili. Ja obećavam da će tako biti. Vi ste član izvršnog odbora, dakle, najvišeg organa koji može u ovom trenutku, da tako kažem, da pokreni i promeni mnoge stvari u fudbalu ovde u našem regionu. Apsolutno, mi smo, koliko sam čuo, dosta novih tamo u članu odboru. Izabrani sekretar, to je Ivica Hadži Đorđević, on iz Niša. Potpisnici nisu birani, birat ćemo ih na sledeći sednici izvršnog odbora, ali mislim da stvarno ide neki novi vetrovi, znajući i Novicu Tončeva, kakav je čovek, ušao je od jednu malu seosku sredinu, od malu Surdulicu napravio superligaša, što je stvarno velik uspjeh i za njega i za sredinu u kojoj živi. Čak igra i play-off sada. Tako je, tako je. Čak postoji mogućnost da igra i međunarodne utakmice, što je, mislim, dokazuje da je čovjek pravi na pravo mesto. Sad ću biti drzak. Dosta više sa onima koji su radili u Pirotu, a radili za sebe, a ne za pirotski fudbal. Njih više nema. Pa znate što, ja ne komentarišem to, ne bi bilo korektno. Dobro, ja komentarišem, vi ne morate. Ne, korektno s moje strane. Iz iskustva. U Savezu i u Okružnom Savezu su svi dobro došli, koji su dobro namerni, koji žele da rade u interesu pirotskog sporta. Znači, kad kažem pirotskog sporta, prvo mesto uvijek Radnički. Poslije toga tu i Balkanski, i Lužnica, i Jedinstvo Bela Palanka, i svi ostali klubovi koji su takmiče. Jedinstvo Pirot. Tako je, svi ostali klubovi koji su takmiče ovde u okružnoj lizi i opštinskoj. Mislim da je, mi ne gledamo, u mom okružnom odboru imamo ljude sa sve strana. Znači, imamo i svih četiri opština Pirotskog okruga i mislim da je podjednako gledamo sve klubove. Naše sreće i zadovoljstvo da Pirot ima najviše broj klubova i normalno najviše pažnju posvećujemo njima ovde. Pa i lokalno se upravo prošlom dana da smo plaćali sudije, evo, 12-13 godine, da smo i pre mesec dana dva dali komplet opremu i lopte. Da ćemo to uraditi dalje, to nije sporno, da ćemo verovatno sad pomoći fudbalske sudije sa opremom, vidio sam da deca stvarno su to zastarelo opremu imamo i tako da moramo pomažemo. I nama je cilj da se mladi ljudi bave sportom do prirode. Da stvorimo što više kluba, evo sad imamo najave dva kluba, hoće se formirati novi. Da, Senjak ovdje. Senjak i Staničenje i meni je zadovoljstvo da ih ima još. Da. Ali ne bi mogli, nijedan fudbalski klub ovde na teritoriju okruga ne bi mogla da funkcioniše bez podrške lokalne samouprave. Vi ste fudbalski čovek, bili ste golgeter jedno vreme, da li ste bili razočarali, ali bili ste fudbalski sudija i to visokog ranga. Da li ste se razočarali, jedno vreme vas nije bilo, čak vas nisam viđao ni na utakmicama, ovaj vaš povratak i ovo što ste juče videli tamo, da li vam daje nadu da će krenuti fudbal u Srbiji i fudbal u regionu nabolje u odnosu na ono što smo imali? Pa, u regionu Istočne Srbije je najveći region u Srbiji.
i 60% prvoligaških igrača su sa istoka, od naših terena. Tako da je, kad tu krene nešto, krenut će cijelu Srbiju. To je neminovno da bude tako. Jer, odmah, ponovno ponavljam, fudbal na reprezentativnom nivou je spao od te grane, da to nije normalno. Ja, po meni nije normalno. Pogledamo što radi Hrvatska, što rade zemlje koje su manje od nas, Crna Gora, Bosna. Pa gde smo onda mi? Verovatno je bolja organizacija kod njih za tako i nastupaju za reprezentaciju. Verovatno nešto škripi i mora se menja. Mi smo pokušali da menjamo i menjamo ga od temelja i idemo na gore. E sad vidjet ćemo šta će biti na izbornoj skupštini Republike, kad bude sad Srbije. Sad će baza biti drugačija, neće više biti, došli smo samo dva prsta i ništa drugo. Pa tako i treba da bude. Mislim da dosta je ćutanje, dosta je glasanje za sebe, a ne za sredinu koju predstavljaš. I mislim da to, dok sam ja ovdje predstavljen, neće biti tako.